skrivena kamera mi je baš bila pozitivna. Meni se sve dopada. Iako nije glumica, oprobala se u raznim životnim ulogama. Mi smo je postavili na počasno mesto urednika naše emisije, što i nije baš jednostavna uloga. A mi smo se potrudili da joj dodatno otežamo. Pogledajte kako se pevačica Maja Nikolić snašla u njoj. Svi ste stvarno fantastični, svi ste mega pozitivni i baš je bilo odlično. I ova skrivena kamera mi je baš bila pozitivna. Meni se sve dopada, kažem ti, što ne ugrožava nečiji život. Koliko su drugi uspeli da je varaju, u to nismo sigurni, ali ono u što smo sigurni jeste da će vam se dopasti skrivena kamera sa ovom pevačicom koju je naša premijerna ekipa snimila, a koju ćete gledati već sledeće nedelje. Maju smo stavili ulogu našeg urednika i zanimalo nas je koga ona nikada ne bi ugostila u svoju emisiju. Recimo, možda ne bih voljela da vidim u emisiji Ivana Ivanovića, zato što je on čovjek koji konstantno negativnim komentarima ne pljuje samo mene, nego pljuje svakog koga dokači. A meni je to, ako već nemaš nešto lepo da kažeš o nekome, nemoj ga pljuvati, možeš komentarisati, ali u svoju odbranu ako te neko prvi napadne. Prema tome, ne bih volio da vidim ovde Ivana Ivanovića na ovom mestu. Ovoj pevačici se dopada koncept naše emisije i ne bi ništa menjala. Maja ističe i to da je premijera podsjeća na američke kratke, ali zanimljive emisije koje publici pružaju sve aktuelne informacije o poznatima. Šušu je njena nova pesma i premijerno za našu emisiju otkriva utiske o istoj. Zadovoljna sam jer je Zahar napravio nešto što je moderna Maja Nikolić u 21. veku, pa me malo pesma podsjeća na Oliveru Katarinu, na njenu pesmu Šušu, a malo ima i melosta na moju, podsjeća na moju pesmu Varali me svi, sa primesama one stare Brene iz perioda kada je harala kao i dan danas, što hara, ali celom bivšom Jugoslavijom. Šu, šu, šušti tada svila, ja bi tvoja bila, ali nije to igranja, već do tvoga milovanja. Pored spota koji je u planu za pesmu Šušu, ova pevačica najavljuje i novu pesmu koju će objaviti u ovoj godini. Kako napreduje u muzici, tako napreduje u kompaniji u kojoj je zaposlena. Što se tiče privatnog posla, ja privatnim biznisom bavim se već nekih 7-8 godina i na tom polju sve funkcioniše super. Sad, to nisu stvari koje su interesantne medijima, ali ja redovno odlazim na posao, primam platu, trudim se da budem vredna i da budem uspešna. Neke pevačice na premijerne izjave dolaze avionom, jahtama ili skupocenim automobilima. To je ono čime se bar one hvale. Ali Maja nije jedna od njih, kako kaže, ima skroman automobil i ne plaši se ni poreza, ali ni zakona. Ja nemam ni jahte, ni avione, ja sam jedna skromna žena. E, kada nam je otkrila da je sve u redu i na polju njene imovine i da je pred zakonom čista, usledilo je pitanje o reality programima i da li bi se ona ponovo usudila da bude deo istih, jer je u tome vele majstor. Ja sam u svaki reality ušla zbog novca, jer sama hranim svoja dva sina, tako da ako me budu dobro platili, sigurno da bih. Možda ćemo ovu ekskluzivnu pevačicu imati prilike opet da vidimo u nekom reality programu, a dok ne bude deo istog, zanimalo nas je koliko i da li i dalje obraća pažnju na komentare, kako ona kaže, zlih ljudi. Zaista me ne zanima ništa što kaže bilo ko od mojih kolega, jer ja ne komentarišem svoje kolege, ne živim tuđi život, ne gledam šta se dešava u tuđem dvorištu i prosto gledam da okupim decu oko sebe i da budem uspešna u svom poslu i to mi je najbitnije. Nema razloga nikome da se pravda za svoje postupke, ali nedavno su je kolege novinari stavili na naslovnicu jednog tablida, gde su, kako Maja ističe, njenu izjavu o ceci izmenili i ona je dobila negativni kontekst, nakon čega je Maja morala da reaguje i da telefonskim putem obavesti cecu da je izjava lažna. Šta bih ti rekla, ja nikad nisam sama i uvek sam zadovoljna, ali trenutno 2015. mi je godina kada ću srediti svoj život, fokusirati se da potpišem puno ugovora i da okupim decu oko sebe, da onako budem potpuno zadovoljna. Iako je spremna da potpiše mnoge ugovore, iako je srećno zaljubljena, na ludi kamen nikada neće stati. To je, kako Maja ističe, poslednja stvar koju bi ona ponovo uradila.
Bilo kako bilo, mi joj želimo puno uspeha, a kako se ona snašla u premijernoj skrivenoj kameri, imat ćete prilike da pogledate već sledeće nedelje. Obećavamo dobru zabavu, naravno, u premijeri.